Evo recimo, uzimam sebe samo kao primjer. Nemoj posle da... Dobro, ajde, pričaj. Vidi. Ja ili neko kao ja voli jednu curu. Da. Zatetrebi se u nju. Molim? Zaljubi se. To je normalno, zar ne? Pa... I tako oni se tretiraju, vole se, razumeš? Da, razumem. Ljube se i tako dalje. To je normalno. Dobro, u redu, samo sve u svoje vreme. I sad, koja ti nisi vodio ljubav s mamom pa ne znaš kako to ide? Nisam ja klinac. Pa nisi, brate, nešto mi mnogo krivudaš. Pa dobro, to su nužne devijacije. Pazi. I nema odmah da skačeš. Kada si ti imao s mamom, to je drugo. I jeste drugo. Ali recimo, neko kao ja. I ona zakači. Šta zakači? Pa dobro, ostane u drugom stanju. To može se desi, jel tako? Ma kome, bre, tebi? Ma jok meni, svakom. I tebi, i... A, misliš, onako, a general? Pa da. Slušaj, ako mladić voli svoju devojku, on će da vodi računa da do toga ne dođe. Jes, ja da je čuvam, a onda naleti neki motorko i sredi na brzinu. Šta bre na brzinu? Šta motorko? A dobro, nemoj si detaljista. Desi se i šta sad? Niti ona za ženu, niti sam ja za muža. A pogotovo ne za ćaćos. Očigledno biti ćaćos, veliki je mu ćaćos. A šta ti u stvari hoćeš od mene? Ja? Pa to. Kad neko neće dete. Kako da ga eskivira? Dođi vamo. A zašto to tebe interesuje? Pa svi znaju o abortusu više od mene. Iako si stručnik za to. Slušaj, abortus je vrlo ozbiljna stvar. Pogotovo ako je mlađa osoba u pitanju. A znam. Za čas nastupe komplikacije. Infekcija, krvarenje, perforacije. I to znaš. A da ne spominjem fistule vesico vaginalis i vesico cervicalis. Razumeš? Prevedi diplometi. Ne treba da ti prevodim. Važno je da ti shvatiš koliko je to komplikovano i opasno. A pilule tu ne pomažu? Ne, ako je začeće već nastupilo. Znači, mora burgija. Molim? Abortus. Pa, nešto je lakše kod žena koje već imaju decu. Mada... Ma kakvu decu kad je dokoleničarka? Pa to je nešto drugo. A koliko ima godina? Pa tako nema više od... kao ja, možda i manje. O sunce ti Božje govori, šta si to uradio? Nemoj, tata. Ne pitam za sebe. Ja to samo onako. An general.